Još im ljudi, evo igramo skajwars, vidio se nismo snimali od početka, ali tajali smo. Ali sam zaboravio, glup sam kod toga. Da, igramo na... Uzmi ovu crnu zemlju tu nišu, pa umjesto toga da stavimo kamen. Koje, brate, crnu zemlju, imam samo belu zemlju. Ma pre, jel vidiš ovu zemlju što tu sporava? E pa to do nišu. I onda staviš ovaj kamen postavi. A, misliš na stol? Ne, da zemlja, znaš. Pa zato. Ajde samo da je pokoljem. A zašto? Čudno zašto... A zašto ne stavljaju diorite nekad u često ili ne za nas? Šikuću, Molim. šta ti misliš o ideji da dijelimo moj kanal? Pa što da ne, ajde. A sa mnom? Pa da, i s tobom. Pa ja sam za, ali ako ti hoćeš normalno. Znam, e-mail i password od mog kanala pa da ovaj video staviš u moj kanal. Može. Ajde, ali ne se ljutiš ako bude moj facecam. Pa nema veze, ovo je naš zajednički kanal. I Milivojeviću, tako? Da. Ali ja ću i na tvoj i na moj mališem kanalu dobijati. Može? Više je vaš kanal nego što je moj. E, ko hoće prisam? Daj malo kameni ili drove. Evo ti stona i evo ti... ovog brokuda. Da. Pošto ja ne volim baš nešto uzimam za... Ako dodam Ender prvo leto će... Skoro nikad ne uzimam, ali ajde. Uzeo sam onako. Jesi ti dobio neke krampe? Ne. Ni ja nisam, to je čudno. Ali imam dosta drveta, čekaj, da napravim. Ajde se teleportujemo, evo ti jedan Ender prvo. Čekaj, ne još, čekaj. Da napravim, samo da uredimo ostrovo. Da bude lepo. Aha, šta će onda bude lepo život? Pa zato što nam smeta ova zemlja. Gle ovo što ću zajebem lik. Se kaže da sam noob, ali moram da ga zajebem. Ko se teleporta ovdje i ko se teleporta odavde, on je pao u mrežu. Ne, stavi ovdje, gledaj. Vidi, staviš ovdje i onda kad se teleporta on upadne ovdje u mrežu i onda padne dole. Super, ne mogu sad da vratim, da dobijem. Znam kako se dobije nit. Imam ja 3 opet. Što me zbaci, nube? Zbacio si me ladno. Ma da! Da! Kako? Ne pojma! Nisam valja. Ja sam samo ovako ovdje bio s mrežom i ovako da stavim mrežu, on samo vidim da je propao dole. Mihajlo, ubiđete! Sad ću ja da patem. Vidi koji sam uplesan. Ne morate vidim, brate, znaš da izbacuje čim crkneš. Neki noobi ima isti skin kao ti, ima da ga sad ime da gubi. Da, neki liko da si isti skin kao ti. A da, nisam rekao ko zadnji magarac, stani bre. Trkam vas se sad. Ja moram da radim domac, evo ti ovo Vi ste se tako dogovorili, dok jedan radi domaći, drugi igri, a? I ovo sad si ti malo u klipu. Sad me zanima, da li krećemo za 2 ili za 1? Za 1, normalno. Čekaj, a šta se radi? Preživljavanje ili... Nikad nisi igrao skajwars? Pa, skajwars, jesam, okej. Tu se fajtiš ko nenormalan. Ja mogu brati obično pokidam. Kada on ode kod Mihajla, ja ga pokidam. A? Ti snimaš, brate? Pa da, ja snimam. Što? A šta misliš da sad ja snimam? Ajde, a koliko ti maksimalno da možeš da snimaš dugo?
Ja 10, kako ti možeš 20? 10 poradio, 10. Hoćeš mi, ako se sjećaš nekada da mi namestiš? Sutra, preko sutra. Ajde. Ti trebaju patike. Za? One, ćeš mi... Ne bre, u skajwars te pitam, brate. Buci? Da, buci. Ćeš metalni ili kožni? Pa čekaj da uključim i ja bendike. Ajde, ali što će kažeš ako nisi snimao? Kad ja završim da mačem da opet ja idem. Ali dobro, mislim, malo ću tu da nastavim da čaj, pa ću on. Ja sam u sredini. Ti tu meni pazuje. Pošto kad sam ja uradio dobro će gledao sam te još malo. Dobro, vidi, jesi ti još dobro uradio školu, a ovo si sad radio, ovo sam što uradio. Eto i ja sad. Što ću? Imam luk za tebe, imam luk i metalne pantone imam za tebe. 11 manje 4, 11 manje 4 su 7. A šta ćete raditi? Ja sam da uradio jučer, valjda. Ti stiglaš da što ću? A? Krećem sa snimanjem. Čekaj, dademo u option samo. Vidiš, idemo s full screen. A naš ti snimaš na Bandicam ili na Action? Na Bandicam. Dobro, imam dosta stvari za tebe. Imam bow, malo strela, šta hoćeš? Što neće da mi uđe na... Bandicam. Živko! A? Ajde neki dan instaliraj San Andreas, pa da igramo multiplayer. Da, sad ne idemo. I da snimamo. Da, San Andreas. Imam... San Andreas, ono crvenica, ono da igramo... Znam, imam metalni chestplate za tebe i ovo imam... Čekaj što hoću, brate, tako mi je već ušao na ovaj skin, znaš. Ja sam na jedan moj skin. Češ da ideš na moj skin, ovo? Pa ići ću na Restcraft. Pa da. Ali on je se... Registar je ova. Evo, si ti ušao na Restcraft, na Restcraft. Jesam. I? Registrao sam se registrio ovo. Wow. Okej. Znači... Ja, što si rekao? Meni je pun inventory, bolje dođi. Evo znači, da? Molim? Gdje si ti one, ubit će me? Mene, čekaj, tu smo kod mene. Pa, kod mene? Dolazimo u 10. Da. Ne znam, pitat ću Sašu posle. Okej. Ajde, sad. Imam i metalni mač za tebe. Uradili smo sad. Ko je zvao? Žekoviću. Žekoviću. A? Tu smo. Imam 2 zlatne jabuke za tebe. Radim! A 10. Jo, da znam da se teleportujem. Šta je bre, pa ti nisi ušao. Stani bre, pa kikovam me. Žekoviću kikovam me. No, lik mi cepa bok, što ću ga zakoljiti. Pa koji ću onda skin? Pa ti nećeš gledati. Haha. Pa možda onaj moj Jovan. Jovan 1103. Jovan 11... TP, fight. Fight me, bitch. A full inventory imaš? Oj. Da, skroz mi je pun. Da crknem. Da, boj. Stavi meni te stvari, čekaj da. Pa ne možeš da se vraćaš u partiju.